Ono što nas čeka čim ovaj posao završimo, znači prva ekipa koja se oslobodi bit će u ulici Revolucionarnih sindikata, opet ulica koja čini mi se preko 400 metara dužine, znači tamo ćemo menjati vodovodnu mrežu i tamo ide posle toga asfaltiranje. I moramo jednim delom da se posvetimo i selima, znači u selu Gnjilan imamo neke ulice i sokake gde imamo jako česte kvarove, gde moramo da intervenišemo i da zamenimo vodovodnu mrežu. I ista je situacija sa selom Sopot koje smo, čini mi se, među zadnjima preuzeli, ali negde preko 800 metara vodovodne mreže je neophodno da se zameni da bi tamo sve funkcionisalo. Znači to je neki naš ovako, da kažemo, ovaj kratkoročni plan. Očekujemo saglasnost Srbija šume da bi mogli da radimo istražnu bušotinu za selo Jalbotina. Znači tu smo sprovili tendere i sve je spremno, čekamo samo saglasnost ovog javnog preuzeća. Tako da su eto to aktivnosti koje nas čekaju u narednom periodu.